da ono jesu to. Neće. Evo ga. Počeo. To je prošle godine radi. Samo ona. Latiška Solan. Da, vi niste došli malo. Ja sam bio. Nemo su gaći. Ajde! To! Sad se vaga. Aha, može. Čovjek je... Gledaj mi dovoljno od druga što se plavi. Gdje? U Suzere? A ne, mjesto. Sad ćeš vidjeti njegov. Oba, nije ovaj džanci, nije. Oba. Ja rekao vole ti one nazad je. A da je suvo šta bi radili ljudi. Jebali majku. Ko svi sretni. Ja ono, da. To uspjela. Što dečke bi? Nebu.
Jel se čuje, stari? Gdje čuješ, dosta zajebavaš narod? Evo, ispira. Ne smije ovo sad ovdje čera toliko da što je kiša. Kad mošno u blok, ja mislim da stuvio preko škole. Ovo je bolje propio, ne znam. Ili me guma nije već. Ja, pa ne možeš da uzme mokre, ne možeš da uzme. To su radili u onoj, kako zove, u areni, bazu. Tu ćeš je zapaliti, šta? Brzi, ajde ti, djeci. Ja mislim da ne srćani ovaj. Aj, ovo. Našo je suho, našo. Našo je suho. Osuj. Se ljudno. Ajde reći sloman. To je rekao da će biti vode. Boboć. Baš da bili su na leđima. Pogledaj on. A pogledaj, molim te, Bobović. A šta ne? A ja ne mogu vjerovati. Bobe, mislim da on sjesta ono. Kako se čuje dobro je. Ljudi, imamo, vidite. Baš veliki odmor. Gledaj on. Lijepo. Pa to, idu od ovo. Ovo je popot što. Aja.